sitnice. Drugi deo. Juče sam izašla da bacim smeće. Uhvatila me panika pored kontejnera. Nema ključeva. 100% sam bacila ključeve u kontejner. I onda su krenule crne misli. Ja sad treba da kopam po kontejneru i ko zna šta ću iskopati. Šta ako ne iskopam ključeve, nego iskopam, na primer, nečiji doručak? Ili nešto nečije što je baš bez veze? Ljudi, moramo prestati da bacamo koru od jabuke sa štapićima za uši. Što ne ide, ne ide. Ljusku od jaja zajedno sa papirima neću ni da pominjem. Neću da mi se ključ meša sa nečim što je bez veze. Od sada više ne zaključavam stan. Bolje da ostanem bez pegle nego da kopam po kontejneru. Baš me briga. Imam ja o čemu da brinem. Evo, na primer, zbog mokre kose. Da, oprala sam kosu i sad brinem. Evo, sad sam na pijaci kupila trule jabuke, jer sam brinula. Žurila sam da ne umrem zbog mokre kose. Pipaj te jabuke. Osušila si kosu i prošlo je sat vremena od tada. Prodavac bulji u mene. Loš znak. Jel to to? Jesam gotova? Zašto bulji u mene? Nepametnice. Kupuješ trule jabuke po redovnoj ceni. Ne cenkaš se. Ne buniš se. Naravno da mu ništa nije jasno. I ovo je nepodnošljivo. Preselit ću se u drugu državu. Negde gde se ne umire od mokre kose. Gde mi je nestao telefon? Kopam po torbi, kopam po džepovima. Opet me uhvatila panika. Skoro sam pala u nesvest. Vrti mi se u glavi, zuji mi ušima. Gde mi je telefon? Sto posto sam ga izgubila. 100% ga je ukrao. Lopove, vrati mi telefon. Evo ti jabuke. Dobit ću upalu mozga. Nema veze. Kad nema telefona, nema ni upale mozga. E sad se brinem, jer se ne brinem zbog upale mozga, već zbog telefona. Neću dobiti upalu mozga, ali nešto strašno hoću. Svi pričaju o tome. U svakom slučaju, strašnije je da izgubim telefon. Telefon se naravno pojavio, jer se uvek pojavi i uvek se pojavi nakon što zamalo umreš. Kakva glupost. Ne osjećam olakšanje. Osjećam se glupo. Jer je jako glupo. Mislim, osjećam olakšanje. Ali brinem zbog toga. Jer je jako glupo.
a glupo je i da brinem. Lopove, ukradi mi telefon, ostavi mi fen za kosu. I sad se brinem da će me lopov poslušati.